Priče za laku noć. Tužni voz, srećni voz. U jednoj baš lepoj železničkoj stanici živeo je jedan voz sa svojim drugarima. Njih je bilo trojica najboljih drugara, ili kako su oni voljeli svima da kažu, oni su BFF. Uglavnom bi ih neko stariji priupitao, šta vam znači to BFF? A oni bi rekli, best friends forever, odnosno najbolji prijatelji za uvek. Jedan se zvao Druškanović, drugi Srećko, a treći Brljavko. Ipak tog dana, koji je bio sasvim običan utorak, Druškanović je bio veoma tužan, a Brljavko je rekao, kako je sav plav? Srećko ga je čudno pogledao i odvrati, kako Druškanović uopšte nije plave boje, već tamno zelen. Brljavko se nasmeja i reče da se tako kaže kada je neko tužan. Srećko odvrati da prvi put čuje za ovo, a Brljavko brže bolje pojasni. Feeling blue znači da je neko tužan, ne da je zaista plave boje, a naš drug je zaista tužan. Ali zašto? A Druškanović je samo želeo tog lenjog popodneva da slaže svoje kockice. Ali neke kockice su falile. To su bile baš specijalne kockice koje su imale brojeve nacrtane na njima. I ne samo to. Od njih je mogla da se napravi igračka voz. Čuču. I to njegova omiljena. A znate li koliko tuga može da stisne malo dečije srce kad neka baš prava igračka fali? I tako je Druškanović sedeo i tužno gledao u jednu tačku, nemoćan da nastavi igru. Srećko i Brljavko nisu hteli to da dozvole, tako im svega pronaći će te kockice koje nedostaju. Ali kako? Brlja ispriča Srećku kako je čuo od jednog drugara, koji je čuo od drugog drugara za zemlju igračaka. Srećko nije bio naročito oduševljen, ali je pomislio da možda vredi pokušati. Do tamo se stiže... Kako se do tamo stiže? Čime? Avionom? Ne, nikako avionom. On ne može toliko visoko da leti. Do tamo se stiže maštom. I zato se mora naglas reći imagination. Imagination, imagination, maštom, do tamo se stiže maštom. Rekoše i Srećko i Brljavko u isto vreme i odjednom se stvori čarobna kutija. Činilo se da ovdje treba da se smeste. Točak po točak, wheel po wheel i smestiše se u kutiju. Šta je onda wheel? Da, točak. Wheel je točak. Druškanoviću! Jedva dozvaše Druškanovića da im se pridruži u avanturi. Adventure! To je sve što treba da viknu. I oni viknuše, čak i Druškanović. Iako je on više prošaputao. Adventure. I nađoše se ispred prelepih vrata, sasvim napravljenih od šećerne vune. Kako li se otvaraju? Potrebno je da kažu cotton candy, open up so handy. Hajmo ponovo. Cotton candy, open up so handy. Druškanović nije mogao, a da ne upita Brljavka odakle zna te reči. On mu reče da je to čuo od druga, koji je to čuo od drugarevog druga. I da to znači
šećer na vuno, otvori se sad vrlo vešto. Zaista, vrata su se otvorila kao čarolijom. Ili možda zaista čarolijom. I tako su Srećko, Brljavko i Druškanović zvanično ušli u zemlju igračaka. Toyland, here we come! Zemlju igračaka, stižemo! Prvo što im je bilo potrebno jeste mapa, jer kako će drugačije znati gde da idu? Nedaleko od ulaza primetili su jednu možda vešticu i pitali su je za mapu. Ona im je dala mapu bez po reči. Wow! Ispostavilo se da je veštica divna stara žena i da im je rado pružila mapu, čak je i objasnila. Prva destinacija jeste čokoladna fontana, potom selo plišanih meda i na samom kraju soba izgubljeno nađeno. Ali rekla je da svako mesto tajnu krije, da će dobiti zadatke. Pitali su se kakve zadatke. Prva na redu je fontana, a pre nego što su mogli da je vide, mogli su da je namirišu. Čoklet. Čokolada je tako fino mirisala da su im stomaci zakrčali. Čoklet. Prišavši joj, primetili su znak na kome je pisalo sve što fontana želi jeste pesma. Ali treba da je zviždimo. Kako ćemo to da kažemo? Whistle! Let's whistle! Hajde da zviždimo! Omiljena pesma treba da se zviždi kako bi fontana pustila čokoladu da prelije put i pokaže na kojoj je strani selo plišanih meda. Srećko poče svoju melodiju. Brljavko svoju melodiju. A Druškanović je znao da sada mora dati sve od sebe. I započe. Fontana srećna i zadovoljna zato što su je ispoštovali i tako joj lepo pravili društvo. I zato kao talas iskoči voda iz fontane i pravo na zemlju i formira strelicu, pokazujući pravac za selo. Oduševiše se vozići i jurnuše punom parom. Ču, full steam ahead, su vikali vozići igračke dok su hitali ka selu. The village! I to kakvo selo? Selo plišanih meda. A jesu li oni fini ili možda ne baš tako? Zato ćemo još jednom da kažemo. The village. Selo. I zato su tako polako ulazili u selo, skoro na vrhovima prstiju. Tiptoes. Tiho dok ne izvide situaciju, ulazili su u selo u kom kao da je duga eksplodirala, jer je sve bilo toliko šareno. Nisu mogli da poveruju svojim očima. Zapravo jedva su ih gledali, jer je na izgled bilo previše boja. Colorful. That's right. Colorful. Ubrzo začuše neki glas koji im govori da hitno stave naočare na oči. I ubrzo saznaše ko to viče. Ni više ni manje nego jedan meda. Učinilo im se da je bio žute boje, ali jedva su uspeli da ga pogledaju. Oči nikako da im se naviknu, sve ih je peklo. Glasses! We need glasses! Meda je opet viknuo naočare, glasses! I oni se sabraše. Ali gde da nađu naočare za boje? Plišani Meda ubrzo shvati njihov problem.
Pa oni ni nemaju naočare. Dobacio im je svakom po par iz svog ranca, koji je sreća spremio za piknik. Oni zahvalni za naočare i jedva uspeše da ih pronađu na zemlji. Konačno progledaše. Sve, baš sve su uspeli da vide. Kaže Meda nakon što je čuo šta je misija, da samo treba da pronađu medu sa sledećim bojama: yellow, light blue and pink. Isprva su pomislili da će to biti lak zadatak. Ali sve meda su toliko šarene, kako da pronađu medu koji im je potreban? Ništa, zasucite rukave i u potragu. Ovaj je green, to jest zelen. Ovaj je purple, ovaj ljubičast. Ovaj ima čak 4 boje na sebi. Sivu, grey, belu, white, crnu, black i bež. Wow. Kad iza ugla primetiše Medu koji opušteno šetka ulicom. I baš je yellow, light blue and pink. To je naš Meda! Dozivali su ga po imenu koji mi je prvi prijatelj Meda dao, a to je Čuvarko. Zato što je on čuvar, odnosno The Guardian. On jedin ima ključ za specijalnu sobu izgubljeno nađeno. Čuvarko se okrenu i zaprepašćeno pogleda. Ko li ga doziva? A onda vide skupinu vozova. Ljubazno ih upita zašto su došli, a oni su vrlo rado, ali i vrlo brzo objasnili problem sa kockicama. Missing blocks! Oh no! Čuvarko, odnosno The Guardian, tada izvadi i pokaza ključ. Zvao se nimalo originalno. Ključić. A sa njim su uspeli da pronađu kockice, ali Meda ih je upozorio rekavši da to nije lako. Ojoj, stvarno nije. Kada je otključavao mehanizam, prvo je 3 puta okrenuo ključ u smjeru kazaljke na satu, a zatim je povukao ključ na gore. Vozovi su se pogledali zbunjeno kako je to uspeo. A onda zaista vrata se otvoriše. Otvorivši vrata, ugledaše toliko planina, toliko snežnih vrhova, toliko izgubljenih stvari na njihovim vrhovima. Ojojoj, kako će do kockica? Meda im objasni da prvo treba da se nađe mapa, a odmah nakon mape da se nađe na kojoj planini su njegove kockice. Pronaći će, uspeće. Meda nije mnogo gubio vreme gledajući da li će i kako naći kockice. Zato je krenuo ka mapi. A mapa je jasno pokazivala: potrebno je da se pronađe 270.865 planina. Pa to je baš veliki broj. Vozovi su se šokirali kada su čuli koji broj je u pitanju. Kako je to moguće? Koliko izgubljenih stvari postoji? Meda je bio začuđen njihovim čuđenjem. Pa ima ih i više od toga, mnogo više. Čak toliki broj da se ne može ni napisati. Uputiše se ka toj planini što je na vrhu imala Druškanovićeve kockice. Ipak, videvši je, nisu se toliko obradovali. Bila je baš visoka. As tall as a mountain. To znači visok koliko i planina. Kaže Meda da što se pre krene, pre će se stići. I znali su koliko je u pravu, ali ipak od sva 3 zadatka koja su imali, this one was by far the greatest. Ovaj je do sad bio najveći. Što je značilo da je ovo najteži
i najveći zadatak koji su do sad imali od kad su krenuli u zemlju igračaka. I krenuše stopu po stopu ka sve hladnijem vazduhu i ka sve strmijem terenu. Hladno je. As cold as a mountain. Hladno kao na planini. Da je bila bljuzgavica što su dalje išli. Što su više išli. Sreća Meda je bio spreman i u njegovom rancu su bile gumene čizme sa vunom unutra za sve. Pa čak i za vozove i za njihove točkove. Jel se sećate reči za točkove sa početka? Wheels! A planina je delovala neosvojivo dok nisu stigli do pola. A posle je zaista delovala neosvojivo. Posebno kada je Srećko prvi put zapeo o granu neke jele i skliznuo. Klizeći, pokušavajući da se uhvati za šta god je stigao, Srećko je dozivao pomoć, a njegovi drugari su davali sve od sebe kako bi ga spasili. Spremili su užad i zabacili. Dva vozića su zavezala čvrst čvor oko svojih lokomotiva, a Meda je pripomogao da se dobro veže. Onda je Meda sišao niz opasnu liticu jer je bio manji od vozova i mogao je na bezbedan način da veže Srećka. A Srećko je već bio na izmaku snage kada je Meda uspeo da zaveže poslednji čvor. Spasiše oni njihovog drugara i tako primetiše kocke na vrhu. Pa hej, blizu su! We are near the peak. Blizu smo vrha. Uzbuđeno pohitaše i Meda i vozići i veselo zašištaše. Ću-ću! Škanović se stvori u tren oka kraj svojih kockica i zaplaka od sreće. Zagrlio ih je najjače što je mogao. Hug! Zagrliti! Hug! I Brljavko i Srećko su stigli odmah za njim i zagrlili svog drugara, koji je bio i srećan i tužan u isto vrijeme. Kako se naša priča srećno završila? Druškanović je sa drugarima otišao kući i redovno slao pisma Medi, koga nikada neće zaboraviti. Send letters. Poslati pisma. Čiča miča, gotova priča. Hvala vam, draga dečice, što ste saslušali našu priču. Thank you, dear kids, for listening to our story. Good night.